Dobrodošli u virtualnu stvarnost. Osnov koncepta koji ću vam predstaviti je da je svest prauzrok svega i da egzistiramo u potpuno virtualnom svetu. Na prvi pogled zvučaće vam apstraktno, fantastično, suludo, apsurdno, ali vremenom unutrašnja logika će vam postajati sve čvršća i jasnija. Oni koji nisu u stanju da to prihvate, neka moja izlaganja dožive kao umetničku fantaziju, jer da podsjetim, umetnički akt kao i naučno otkriće pripadaju istoj prirodi spoznaje. Besmisleno je raspravljati priče koje nemaju moć da promene suštinske stvari. Mnogi daju odličnu kritiku stanja sveta, ali niko nema rešenje koje radi u praksi. Religija, nauka, filozofija su pokušale, ali nisu uspele da daju čoveku odgovore na najbitnije teme. Kao na primer? Kao na primer, koja je suština čovekovog života, postojanja? Zašto je čovek nesrećan? Ljudi su nesrećni zato što su uronjeni u svet nepravde. A izvor nepravde je sebičnost koja vodi poreklo od straha od smrti. Zato ljudi svaki trenutak svog života žele da provedu u napređenju svog materijalnog stanja. Materijalnog jer su naučeni da je fizički svet stvaran, dok je duhovni nešto maglovito, sumnjivo i ne tako važno za egzistenciju. Tako su ih naučile, vaspitale, dresirale institucije koje formiraju mišljenje društva. A šta je rešenje? Rešenje je, znamo, ukloniti glavni uzrok zla. To je strah. Ali kako ukloniti strah? Strah od smrti su pokušale da uklone i religija i nauka. Religija nije uspela jer svi znaju da se sve verske doktrine zasnivaju na večnom nebeskom životu nakon smrti. A to niko neće da prihvati. Javno deklarisani vernici naravno to prihvataju, ali suštinski nisam siguran da veruju u to. Iz prostog razloga što ako neko smatra da je istinski vernik, on mora verovati u Boga. Ako veruje u Boga, mora verovati u nebeski život posle smrti. A u tom slučaju ovaj život se vodi potpuno drugačije. Što većina uglavnom ne radi. 99% su, da kažem, licemeri, a 1% su pravi vernici koji i žive u skladu sa tim verovanjem. Druga strana medalje je nauka koja nudi drugačije rešenje, na izgled bolje. A to je, nauka pokušava da otkrije tajne prirode kako bi čovek pobedio smrt. Problem sa današnjom naukom je u tome što je ona zasnovana na pojavnom svetu i nije u stanju da percipira i razume dimenzije kosmosa i života koji je van pojavnog sveta. Pritom, način razmišljanja je zasnovan na logici koja nije u stanju da dosegne ono što je čulima i razumu nesaznatljivo. Otud nauka na izgled napreduje, ali u suštinskom smislu duhovnog razvitka ona je u još većem mraku od religije. Religija ima kroz misticizam ipak dodir sa filozofijom malo direktniji. Naučnici su vrlo simpatični. Svi veruju u svoje teorije, a ne smatraju sebe vernicima. Da. Čoveku su ponuđene dve opcije. I pošto je većina svesna da nijedna nije ponudila rešenje koje njih zadovoljava, koje omogućava čoveku spokojan život, on se okreće samom sebi i sopstvenom beznađu i vodi život stihijski, onako kako ume, trudeći se da ga proživi što je moguće lagodnije. A to upravo govori u šta oni veruju. Veruju da život nema smisla, sem onog koji oni sami pronađu. Postoje i ljudi koji traže smisao tamo gde se nadaju da on postoji. U svojoj umetnosti, u odgajanju dece, porodice, u malim stvarima života ili u velikim istorijskim podvizima. Haos u kome se čovek našao su u mnogome stvorile upravo nauka i religija.
Religija se pretvorila u crkvene institucije koje se bore za bogatstvo i moć, a nauka je dokazala navodno najmračniju ideju da je čovek samo slučajni proizvod hemijskih elemenata koji su proizveli njegov besmisleni život. Međutim, namerno je sakrivena treća strana medalje. Medalja ima tri strane, kao što znate. Treća je onaj rub, sredina. To je nešto što ćemo nazvati mera ili algoritam, recept ili put, tao, prosvetljenje ili spoznaja, alhemijski kamen mudrosti ili sveti gral. Kada se stekne šira slika na zdravom vrednostnom kriterijumu, tada se shvata kauzalna veza između događaja u životu. I time se dobija nešto što je ključno za ispunjen život, a to je smisao. Čovjek je nesrećan jer ne vidi smisao svog života, svog postojanja. Saznanje o stvaralačkoj prirodi svesti će učiniti da nestane strah. Tada će se sav njegov pogled na život promeniti, a time i svet u kom živi. Prvi korak je razbiti svaku dogmu, razviti kritičko mišljenje i formirati zdrav vrednosni kriterijum i pritom biti otvoren za svako novo saznanje. Dugo sam razmišljao kako plasirati uvide od neprocenjivog značaja onima koji će to razumeti i koji će imati koristi od njih. I shvatio sam da je racionalno dokazivanje na osnovu naučno prihvaćenih dogmi besmisleno. Ne postoji pouzdan metod koji garantuje da će ljudi prihvatiti istinu, jer nemaju svi ista znanja, ista iskustva i veru u to šta je zapravo istina. Uzaludno je dokazivati istinu onome ko traži dokaz da bi verovao u nju. Onaj kome je to predodređeno, to će osjetiti i bez intelektualnog razumevanja. A onaj ko traži dokaz, teško da će i sa pruženim dokazom poverovati, tako da ni po koju cenu neću dokazivati više nego što smatram da je neophodno. Sadržaj predavanja neće toliko biti težak za razumevanje koliko za prihvatanje, jer je u dijametralnoj suprotnosti sa onim što su nas učili. Ne samo da uvržene naučne istine ne stoje, nego i način mišljenja zasnovan na tim pogrešnim shvatanjima. Tu je ključan problem, dakle mora se zameniti stari način mišljenja sa novim, koji nije zasnovan na materijalno determinisanom svetu. Onda će se sve lako uklopiti. Robovanje dogmama i nedostatak etičkog duha, to jest više svesti. Zvanična nauka nema odgovore ni na jedno fundamentalno pitanje. Oni to ne priznaju, ali pritom misle da etika i nivo duha ne igra nikakvu ulogu. Zato je napredak nauke sprečen. Nauka voli slučajnost kao objektivnu pojavu u kosmosu, jer time prikriva sve što ne razume. Ako je za mene najsavršeniji aparat razmišljanja, logika, onda sam u problemu. Da, kao kada bi najsavršenije prevozno sredstvo za mene bio bicikl. I ja sada pokušavam da osvojim Himalaje, pokušavam da sa njim ispitam sve tajne dubine okeana, pokušavam da letim u stratosferu. I sad ako to moje sredstvo ne uspeva to da dohvati, onda ja izvučem zaključak da to ne postoji. Kako će čovjek jezikom dana opisati noć? Danas su naučnici predstavnici religije savremenog sveta. Vernici, ali u materijalni svet. To su prvosveštenici savremenog doba. Propovednici istine o svetu. Osnove svih
prirodnih nauka su premise. Nadogradnja posle ima smisla jer ne dovodi fundament u pitanje, što je apsurd. Naučne dogme su prihvaćene kao utemeljena uverenja zasnovana na materialističkim hipotezama, odnosno pretpostavkama. Sve rupe u neznanju naučnici rešavaju dodavanjem pretpostavke koje im se učine logične. Tako, na primjer, ne mogu da shvate kako na tolike razdaljine funkcioniše gravitacija zvezde, galaksije i to, čak i naš mikrosvemir. I onda smisle tamnu materiju, koja je nevidljiva i ne mogu je izmeriti. Ali tu je ona. Tu je. Jer im treba provodnik sile na daljinu. Da. Ne može sila da prolazi kroz ništa. Kažu, ta tamna materija je 96% univerzuma. A niko ništa ne zna o njoj. Pa naravno, zato što ne postoji. Nego naučnici stvore sve ono što im zafali. Znači, ako ispadne 2 i 2 da su 5, onda će da bude, ne uklapa se ovo u našu matematiku, 5, to mora da je neki tamni broj. Kada im se ne uklapaju rezultati sa teorijom, izmišljaju nove entitete, kako bi se rezultati uklopili u teorije, umjesto da promene teoriju, odnosno ugao gledanja na stvari. To jest, natežu teorije da bi se uklopile u ono u šta veruju. U njihovom slučaju i eksperimentalno dokazivanje je besmislica, jer je isključivo u domenu materijalne prirode. I ima pogrešnu logiku da isti rezultati moraju da se dobiju kada se pod istim uslovima eksperiment ponovi više puta. Kao što znate, zvanična nauka ne ume da objasni gravitaciju. I dalje je smatraju silom. Ako Zemlja, zato što je veće telo, privlači manje, Mesec, zašto onda Mesec nikako da padne na Zemlju? Ili zašto sićušni Merkur nikako da bude privučen od ogromnog Sunca? Nego i Mesec, a i on, lete na određenoj udaljenosti po svojim orbitama. Nikako Sunčeva gravitacija da ih privuče. Einstein je mislio da je gravitacija zakrivljenost prostora. Kako to da gravitaciona sila ima atrakciju, a nema repulziju? Zapravo, zvanična nauka ne vidi da gravitacija nije nikakva sila, nego geometrijska zakonitost koja generiše poredak mase u prostoru. Kepler je doduše nanjušio pravu stvar, ali čak i da je po Njutnu da veća masa privlači manju, ne znaju odgovor na pitanje zašto veća masa privlači manju. Niko ne zna koja to sila drži u atmosferi težak oblak pun vode ili leda od nekoliko tona, a ne padne na Zemlju. Stavite vi nekoliko tona sladoleda na tu visinu, pa da vidimo da li će da padne. Gde je tu sila gravitacije? Oni koji misle da je to nauka objasnila su ozbiljno neinformisani. Kažu nam također da se Zemlja rotira oko svoje ose brzinom od oko 1500 km na sat. A plus i leti oko Sunca, ali mi ništa od te jurnjave ne osjećamo. Zvanična nauka također smatra da je brzina svetlosti konstanta, a kada ih pitate zašto konstanta, nastupi pomračenje svesti. Koju to energiju, koje to gorivo troši svetlost da bi se kretala brzinom od 300.000 km u sekundu? Zvanična nauka ne zna ni osnovni gradivni element materijalnog sveta. Smatraju da je nekakav Higgsov bozon realna čestica. Ako je istina da znaju koja je struktura atoma i njegovog jezgra, što ne naprave fuziju. Lako je napraviti fisiju. Lako je razbiti ogledalo. Kako ćete posle od tih parčića da ga sastavite? Zvanična nauka ne zna ni šta je to energija. I da je smatra ispravno Einsteinovu formulu E jednako mc na kvadrat. Zvanična nauka ne zna ni šta je masa. Kako nastaje? Zvanična nauka ne zna šta je to struja. Edison je doduše priznao da je slučajno otkrio elektricitet, ali da mu nije najjasnije šta je to zapravo. U stvari mu nije uopšte jasno. Čak ni Tesla nije znao šta je to elektricitet, ali je zato znao nešto mnogo važnije. Svi danas koriste radioprijemnike, televizore,
Pa ne znaju kako oni rade. Pa, znaju da spoje žice. Da. Ali suštinu tunel efekta bez koga on ne bi radio, nemaju pojma. Kako to elektron može da skoči s jedne orbite na drugu, pa onda izleti van sistema, pa onda zamislite, pojavi se nijotkud. To je neka magija. Zvanična nauka ne može da dokaže kretanje u kinematici. Zvanična nauka smatra da je naš kompleksan svet sa svim svojim mehanizmima koji su u simbiozi od atomskog ćelijskog nivoa do makrouniverzuma koji stvara čitavu civilizaciju, zapravo nastao kao proizvod slučajnih kombinacija hemijskih elemenata iz velikog praska. To je kao kada bih ja rekao da je biblioteka nastala tako što je eksplodirala štamparija. Na ovo pitanje zvanična nauka odgovara. To je redosled događaja. Ili ono što prikazuje časovnik. Ili vreme je fizička veličina koja se ne definiše i slično. Kao kada bih vam ja na pitanje šta je to voz rekao, to vam je red vožnje kad stižete u koju stanicu. Newton kaže vreme je niz trenutaka. Leibniz je smatrao da vreme nije ni stvar, ni događaj, nego kako bi Kant rekao, stvar po sebi, o kojoj se ne raspravlja. To je za njih aksiom. Vreme pokušavaju da objasne samo opisom posledice vremena, zapravo efektima. To je kao kada decu pitate šta je to toplota, a ona odgovore, to je kad mama prospe vrelu kafu pa se opeče. Da, dakle, interpolacija. Ne shvataju da vreme ne teče, nego se pomera kazaljka. Ali postoji još jedno nezgodnije pitanje. Kako je nastalo vreme? Naučna javnost zato dobro poznaje tišinu. Oni mudro ćute. Biologija je nauka o životu. Ali biolozi, zvanični predstavnici nauke, ne znaju šta je to život. U velikoj naučnoj enciklopediji piše život je na Zemlji započeo pre više od 3,5 milijardi godina. Od tada je od prostih jednoćelijskih organizama evolucijom nastala neverovatna raznovrsnost životinja i biljaka. Kako se začeo život nije sasvim jasno. Zvanična nauka baulja u mraku i po pitanju DNK, o kojoj tako mnogo znaju, ali ne znaju osnovnu stvar. Kako ćelija koja se razvija zna da treba da izraste u nos, deo uveta, prst ili list, a ne u cvet, kamen ili rep žirafe. Biolozi veruju da znaju kako raste biljka. Kažu potrebno im je svetlost, voda i zemlja i da se hrani putem fotosinteze. Samo nikako da objasne taj proces kako od svetlosti i molekula vode nastaje hrana. Pa od malesne semenke izraste džinovsko drvo. Jer da im je jasno, kao što kažu, mogli bi da stvore recept na osnovu koga bi mogli veštačkim putem da stvore bar malu semenkicu kombinacijom tih hemijskih elemenata. Zvanična nauka kaže da je molekul DNK stvoren samo od 4 elementa. Kiseonika, vodonika, ugljenika i azota. A fosfor? Ali ne umeju da naprave DNK. To je kao kada bi ja rekao, znam od čega je kolač napravljen, ali niti umem recept da napravim, a tako ni kolač. Zvanično biolozi i dalje veruju u Darwinovu teoriju evolucije. Zamislite da je ljudski rod preživio zahvaljujući slučaju što je jedan naš predak pobegao dinosaurusu koji se slučajno sapleo kad je hteo da ga pojede. Slična je Huxleyjeva analogija da je od milion spermatozoida samo jedan imao sreću da se u jajetu preobrazi u čoveka. Šteta što se nije rodio neki novi genije, a rodih se ja. Huxley.
Psihologija i psihijatrija su nauke koje se zasnivaju na pojmu psiha. A nijedan doktor nauka, nijedan profesor, nijedan akademik ne zna šta je to psiha. Definicija je da je to nešto u čoveku što nazivamo um, duh ili duša i iako je tako očigledna, ne mogu je svojim sredstvima da dokažu. Koliko je meni poznato, ni Freud ni Jung nisu znali o čemu se tu radi, što ih nije sprečavalo da rade sa tim. Kao da vas učim da ronite, a more sam video samo na slici. Nauka ne zna šta je sećanje, gde se memorišu mentalni sadržaji ili gde se lokalizuju emocije. Neki naučnici smatraju da je duša sačinjena od elektromagnetnih talasa koje konvertuje naš mozak i da je iz te elektromagnetne čorbe slučajnim mešanjem došlo do stvaranja nauke, umetnosti, civilizacije. A kada ih pitate kako i gde nastaje svest, dobijete odgovor sličan biolozima kada govore o tome kako je nastao živi svet, o fotosintezi i slično. Kažu, misao nastaje na neki maglovit način pretvaranjem elektromagnetnih talasa u neuronske impulse negde u moždanim sinapsama unutar lobanje. Što će reći da nematerijalnu misao stvara materijalni mozak. I tu je problem zašto sve ekstrasenzorne pojave ne mogu da objasne. Njihova nemoć počeva u činjenici da uzroke materijalnog sveta traže u materijalnom svetu. Sa čekićem u ruci vam svako rešenje izgleda slično. Nauka se bavi spoljašnjim svetom, a duhovnost unutrašnjim. Nauka je zasnovana na posmatranju, a duhovnost na posmatraču. Nauka tvrdi da opisuje svet realno, onakav kakav jeste, što nije istina, jer taj opis je zasnovan na čulnoj percepciji, koja je ograničena i deformisana. Naučnik, kao i svaki običan čovek, doživljava svet kao sopstvenu predstavu. Oko pojma šta je to realno, slažemo se samo ako većina potvrđuje isti prizor. Pada sneg. Da, pada sneg. Znači, sigurno pada sneg. Osnovni problem nauke je što ne razume prirodu svesti, jer je svest posmatrač, a nauka se zasniva na posmatranju. Ono što je za mene, moram da priznam, bilo zapanjujuće, je da koncept koji ću vam predstaviti ima odgovore na sva ova pitanja. Metodologija koju ću koristiti podrazumeva da idemo postepeno, korak po korak. Kako odmiče vreme, priča će postajati sve logičnija. Zato budite skeptični, ali barem 1% otvoreni. Jer ako pre kraja odbacite priče u potpunosti, zatvorili ste vrata sopstvenim uvidima. Naravno, retki pojedinci među vama će, iako nemaju predznanja iz oblasti nauke, osetiti da se radi o istini. To su oni kojima je na nivou bića dato odozgo da spoznaju, tako da mogu da kažem da im je potreban samo okidač. A oni koji žele da shvate i prihvate na nivou racionalnog, odnosno intelekta, imaće teži put i većina to neće moći da prihvati jer su prosto naučeni da razmišljaju drugačije. Poenta je sledeća. Oni koji spoznaju ideju na nivou intelekta, neće je prihvatiti iskreno. A oni koji spoznaju ideju na nivou bića, duše, bit će preobraženi. To jest, da budem direktan, njeno prihvatanje će im izmeniti život. Tokom predavanja svest stvara stvarnost, predstavit ću koncept po kome svest ima generičku sposobnost i kreator je našeg virtualnog sveta. Pokazat ću da ne postoji materijalni svet, već da je naš svet u potpunosti simulacija. Također i to da je celokupna naša pojavna, takozvana objektivna stvarnost, zapravo iluzija entiteta više svesti. Na osnovu koncepta kome nisam našao nedostatak,
Ponudit ću i odgovore na parapsihološke fenomene i misterije sveta. Vidovitost, telepatiju, isceljenja, hipnotičke regresije, astralnu projekciju, reinkarnaciju, šta su snovi i čemu služe, odakle potiče intuicija, mašta, ideje, šta se dešava posle smrti, zašto je tvorac stvorio tako nesavršen svet. Imamo li mi kao ljudi nezavisnu volju, slobodnu volju ili neko nama upravlja? Kako su nastale egipatske piramide? Šta je hronologija događaja prošlosti koju nazivamo istorija? Ponudit ćemo i odgovor na pitanje koje je često u javnom diskursu danas, a to je da li je Zemlja sfera ili ravna ploča. Također pokazat ću vam načine na koje možete menjati materijalni svet. Onima koji budu želeli, naravno, da rade takve eksperimente. I iznad svega ono najbitnije. Bićete bliži nego ikada smislu života i suštini postojanja ovoga sveta. Zvuči neverovatno, ali prosudite kada preslušate predavanje. Ajde, skuvo se ovdje, odnosno smrzok se ovdje. Hvala na pažnji i često se setite, svaki dan je onaj pravi dan.